Kakav je da je dragocenije, iako je postao prespor, urbanistički neugledan, čitav saobraćajni koridor od Vukovog spomenika do Kalemegdana zreo je za rekonstrukciju. Tri saobraćajne trake u centralnom delu za automobilski saobraćaj, bočno uz njih još dve saobraćajne trake širine po 3,5 metra za mešoviti saobraćaj sa tramvajskim kolosecima. Zamenjene su sve instalacije na raskrsnicama, svaka raskrsnica pokrivena je sa kamerama, tako da će, znači, video nadzorom. Kažu inženjeri CIP-a i Geoput o rešenjima u gotovom projektu na osnovu analiza i potreba gradskih sekretarijata i komunalnih preduzeća. Iako se očekivalo ili se najavljivalo, tramvajske šine ne idu sredinom, već po obodu, a Baštice mogu koristiti automobili. Nema ni biciklističke staze. U starom delu Ljubljane je pešačka zona, tu da se kreću i dvotočkaši, pa su tamošnji biciklisti zadovoljni, a kako je u široj zoni? Tamo ima neke biciklističke staze, ali ne svuda, zato što su one ulice su malene. Priča Luka Gabršček iz Ljubljanske biciklističke mreže. Gost je Beograda u kojem je primetio staze, ali su, kaže, uske. A njegov domaćin iz ovdašnjeg udruženja ima više primetbi na projekat. Mi smatramo da ne treba da se žuri sa ovom rekonstrukcijom, da treba da se isplaniraju garaže, da se parking mesta uklone sa ulice, da se dozvole biciklističke staze, da se tramvajske šine postave u sredinu i jednostavno da se tu da prednost javnom prevozu, biciklistima, pešacima, da automobili ostanu na kraju. Trenutno rešenje predviđa da kroz tramvajske Baštice prolaze i automobili, što će usporavati... Na 16 metara. Znači, imamo 9 metara trake samo za automobile i još ove trake sa strane za mešoviti saobraćaj. Projektanti tvrde da će se sve četiri ulice, duge 3 km, stopiti u brz bulevar, dobro i ekonomično osvetljen sa sređenim podzemnim instalacijama. A što se tiče biciklističke staze, Sekretarijat za saobraćaj je nije zahtevao. Ne samo da su odustali, nego rezultat svih tih analiza je bio faktički ovakav saobraćajni profil o kome smo sada govorili. Predložena rekonstrukcija je rezultat urbanističkih uslova i gradskih zahteva i teško išta promeniti. Dobijena je i građevinska dozvola za radove koji bi počeli 6. maja na Đurđevdan. Da li se bar to može pomeriti, jer se zbog radova na Trgu Republike mogu stvoriti još veće gužve, od čega mnogi strahuju. Za sada iz grada nema najava bilo kakvog odstupanja ili odlaganja posla. Pa nam preostaje da iznađemo nove prohodnije pravce ili da zastanemo u gužvi, odnosno da se u istom trošku mučimo za dva velika posla.